Kada roditelji kažu da im je dete zavelo društvo, to obično znači da su se stvari otele kontroli i pošle u pogrešnom pravcu. Ali u slučaju porodice Subić, razloga za brigu roditelja nije bilo uprkos tome što im se sin zaputio stazama kojima do tada nisu koračali. Pa početci moj otac nije se bavio poljoprivredom. Znači bio je krznar i on je nešto kupio zemlje od nešto kad je imao viška novca pa je ulagao u zemljište. Ja kad sam krenuo u srednju školu, drugari su se bavili tim, pa sam i ja poželeo da to nešto kao počnemo da proizvodimo tu lubenicu. Tako je to sve počelo, neozbiljno, ali evo, preraslo je u neki ozbiljniji nivo. Sada već to radimo što god možemo maksimalno kvalitetno, koristimo najsavremenije i hemije i hibride i agrotehnika je već sad na vrhunskom nivou, tako da danas, kada se seti svog iskoraka u poslovnu avanturu sa proizvodnjom bostana, Đorđe može da konstatuje da se gotovo sve promenilo. To se pre svega odnosi na okolnosti, jer je u agrarni biznis zakoračio u vreme najtvrđeg ekonomskog embarga i raspada države u kojoj je rođen. Novi tržišni uslovi zahtevali su i brza prilagođavanja. Kada smo počeli da proizvodimo lubenicu pre nekih 20-25 godina, tržište nam je bilo Kosovo i Bosna. Tada se lubenica tražila što krupnija da je i bili su drugačiji hibridi. Sada radimo sa piljarnicama ovde iz našeg okruženja, od Novog Sada pa prema Subotici. To su 8 piljarnica imamo koje snabdevamo. Sada je trend da lubenica se ne traži više toliko krupna. Sada je trend da lubenica bude nekde od 7 do 12 kg. Tako da smo i mi mogli naš sortiment i našu agrotehniku da prilagodimo tom tržištu i opredelili smo se sad za hibride koji su te krupnoće i tog kvaliteta i sada pošto sve ide na naše tržište, ta svaka lubenica većinom se otvara odmah kupcu da se vidi kvalitet, mora biti i crvena, mora biti i kvalitet zadovoljavajući, tako da to smo dobili sa tih nekih 2-3 hibrida Syngentinih lubenica. Sve te promene suštinski su promenile izgled bostaništa, pa danas Subići, samo kada je težina roda u pitanju, ubiraju duplo više lubenice po jedinici površine. Kada smo počeli time da se bavimo, prinosi su se kretali nekih 15 do 20 tona po jutru. Pričam pre 25 godina. Umeđu vremenu se tehnologija promenula, radi se mnogo intenzivnije, sistemi za navodnjavanje, prihrane, zaštite su ozbiljnije i sami hibridi su sada prinosniji nego što su bili nekada, ako im date ono sve kako, što zahtevaju. Tako da sada možete doći već i do prinosa i do 60 tona po hektaru. Prošle godine je bio prinos izuzetan, imali smo čak i do 60 tona, neki hibridi su došli po jutru, znači to je čak blizu i 100 tona po hektaru. Ove godine to ne možemo da ostvarimo, ali mislim da će biti tu nekih 35 tona u proseku, možda ne punih 40 po jutru, to će znači izaći nekih 6 do 7 vagona po hektaru i to je isto jako dobar rod, pogotovo za ovu godinu, mislim da je to maksimum ove godine što se moglo napraviti. I baš tako, jednako kao i par prethodnih godina, Đorđe Subić i njegove kolege pamtit će i ovu, ali pre svega po brojnim izazovima koje im je donela. S obzirom na to kako je krenula, u domovima sremskih bostandžija nije bilo mnogo optimizma. Mislim da nikad nismo imali lošiji kvalitet u samom startu lubenice. Vreme je bilo takvo da nije se mogao napraviti neki bolji kvalitet. Nije samo to bilo kod nas u selu sa drugarima iz Srema, sa drugarima iz Banata. Kada se čujem, isto su imali problem kao i mi. Ne znam kako je centralna Srbija, da li su i oni imali problem kao mi, ali Vojvodina u celosti je imala sa ranom lubenicom problem. Imali smo kraj maja i početak juna hladno vreme, nešto se izdešavalo, da li je usvojila previše azota i vode, dosta šuplje lubenice, dosta žilava, kvalitet loš u samom startu. Već od pola sezone to se promenilo, već je u pola sezone već kvalitet bio odličan. Na sreću proizvođača lubenice, na njihov uspeh ne utiče samo proizvodnja, nego i tržišna kretanja, a ona su ove godine izdašno bilo na njihovoj strani. Upravo to je bio razlog da nam Đorđe Subić u kameru kaže ono što na ovim prostorima nije lako čuti. Cena je bila i previsoka za taj kvalitet. Nije ni opravdano bila toliko visoka jer kvalitet je bio loš. Sada je cena normalna, mislim da je to sada cena u redu. Kvalitet je odličan. Koliko vremenski uslovi i dobra cena, a reklo bi se još više epidemiološka situacija, uticat će i na produženu sezonu berbe. Tako da će ova godina za proizvođače lubenice po mnogo čemu ostati upamćena kao nesvakidašnja. Nama je cilj, trudimo se, znači da krenemo sa prodajom krajem juna.
Znači, to da li bude 20. jun ili 25. ili 28. ne zavisi ni samo od nas, zavisi od godine, od klime. A, trudimo se da krenemo od kraja juna i tako i sadnju prilagođavamo da imamo berbu čitavu sezonu. Znači, gledamo da ovih godina smo to gledali da završimo do 15. ili 20. augusta, da uspemo još otići i na godišnji. Ove godine, zbog ove situacije sa virusom, verovatno neće se nigde moći ići, tako da ove godine ni ne žurimo da privedemo to kraju, tako da ćemo verovatno berbu razvući čak i do 1. septembra. U svakom slučaju, bez obzira što je za njima sezona koju ne mogu da uporede ni sa jednom prethodnom, sezona koja je obilovala brojnim izazovima i nagoveštajima loših bilansa, dejranski lubeničari su odoleli svemu i kreću u susret novom ciklusu proizvodnje, sa namerom da svom mestu očuvaju status nezvanične prestonice lubenice.